Sezona vladavine Vodolije počela je 20. januara. Kako će to uticati na svaki horoskopski znak, čućemo od astrologa Vladimira Vlajića. Navikli ste da svakog ponedeljka saznate šta vas očekuje na polju zdravlja, ljubavi i posla, a tako će biti i danas. Vladimire, zdravo i dobrodošao. Bolje vas našao kao svakog ponedeljka. Sam ja ovo dobro rekla, vladavina Vodolije. Tako je. Šta to znači? Tako je. Vodolije je jedan inteligentan, originalan znak. Vodolija u astrosimbolici ima simboliku promena i to nekako brzih, naglih promena. Međutim, s druge strane imamo takozvani stelium, odnosno dosta planeta u znaku jarca koji voli nešto staro. Vodolija bi uvek negde napred nešto inovativno. Tako da tu postoji malo sukob između želja, mogućnosti i iskustava, recimo tako. Mnoge stvari će se kod horoskopskih znakova nadograditi, da tako kažem, i bit će ovo negde interesantna nedelja. I naravno, sigurno će uticati drugačije na svaki horoskopski znak, pa možemo da počnemo. U sredu se samo dešava pun mesec u znaku raka, tako da on naglašava nešto što nam je srcu blisko da želimo da realizujemo kada je u pitanju ova nedelja, pa je tako i kod ovnova u znaku podznaku. Taj pun mesec je u polju doma, kuće, porodice, tako da zauzeti ovnovi u znaku podznaku će se malo radovati nekim partnerovim ili partnerkinim uspesima, ali će biti i malo napetija situacija zbog nekako prevelikih očekivanja vezano za ukućane. Zdravstveni segment, ovnovi u znaku, podznaku, to sam zaboravio, što uvek mislim da je najbitnije, sklonost ka povredama, obzirom da su malo nekako impulsivni i nepažljivi u ovoj nedelji, pa eto, to je negde najbolji savjet koji mogu da im dam. Kada su u pitanju slobodni ovnovi u znaku, podznaku, ovo je dobra nedelja za ulazak u neku emotivnu priču, druga polovina nedelje, naročito vikend je onako super prikazan, mogućnost da ovu osobu upoznaju preko prijatelja, u društvu prijatelja ili preko interneta. Kada je u pitanju poslovni segment, imaju mogućnost nekakvih podrška autoriteta, odnosno ljudi na položaju šefova, i to bi obnovi u znaku podznaku trebalo da iskoriste definitivno, znači druga polovina nedelje definitivno dobra, sve što je vezano za inostranstvo, za novac, nekako stiže ovoj nedelji, bit će malo više nervoze, da li će uopšte nešto biti, neće biti. Neke stvari će se rešavati na brzinu, iznenada, a možda će se odložiti za sledeću nedelju, ali će se definitivno pokrenuti vezano za ovu nedelju. Ovo jeste nedelja ostvarivanje nekih ciljeva ili ambicija koje su zacrtane u nekom prethodnom periodu, tako da polako će se to negde pokrenuti u dobrom pravcu, to jest ide u nekom dobrom pravcu, ako ne ove, kažem, sledeće nedelje. Što se tiče bikova u znaku, podznaku, taj zdravstveni segment kod njih je dobar već izvesno vreme, pa je tako i tokom ove nedelje. Emotivni segment kod slobodnih bikova u znaku podznaku je vezan da se mnogo toga dešava ispod površine, odnosno da imaju neku simpatiju, a da se recimo ne pokreću, ne pokazuju da imaju simpatije prema toj nekoj konkretnoj osobi. Znači, mnogo toga nekako ispod površine i nisam siguran da će se bikovi pokrenuti bar u ovoj nedelji. Sledeća nedelja bih rekao da je po aspektima koliko se sećam bolja, neka saslušaju prognoze sledećeg ponedeljka, za sada je to prosto tako. Kod zauzetih, mogućnost da se bave nekim troškovima, smanjenjem troškova, da se bave decom, tako malo će se baviti nekim praktičnim stvarima u ovoj nedelji i to će im biti sasvim ok. U zdravstvenom segmentu ovo je nedelja koja je dobra za investicije i nekako će se pokretati u tom pravcu, nešto će se širiti vezano za poslovni segment, kao da će pronalaziti neka pravna rešenja za neke stvari kojima se bave u ovoj nedelji ili kojih muče već izvesno vreme, i trebalo bi nešto da budu obazrivi u drugoj polovini nedelje sa troškovima, tu mogućnost ili nekakve štete da se nešto pokvari ili da jednostavno nešto će morati da plaća, ali svakako to ne vidim kao neku drastično lošu stvar. Blizanci u znaku podznaku isto tako bi trebalo da vode računa vezano za povrede potencijalne. Respiratorni organi im jesu nešto na udaru, malo su nervozniji, pa sve to skupa nekako obara njihov imunitet, da tako kažem, ali sve u svemu nije to baš toliko drastično loše. U emotivnom segmentu kod slobodnih blizanaca red strasti, red ostrašćenja,
zapaćenosti, tako jedna malo čudna situacija kod njih i mogućnost da uđe u nekakvu komplikovanu vezu, po svemu sudeći malo i tajnu vezu, tako da blizancima u znaku podznaku neće biti dosadno kada je u pitanju ova nedelja i odnose sa suprotnim polom. Kod zauzetih blizanaca u znaku podznaku, kao da će se planirati neko proširenje porodice, mogućnost nekakve trudnoće, tako nekako nekih lepih stvari, recimo tako. Posebni segment za blizance u znaku podznaku, ovo je dobra nedelja za učenje, za studentariju, polaganje ispita i negde bi trebalo da se usmere u tom pravcu. Promene, ovo je nedelja nekakvih promena i transformacija kod blizanaca u znaku podznaku, ja bih rekao pozitivnih, međutim trebalo bi da vode računa ako budu imali susrete sa nekakvim uniformama, inspekcijama u ovoj nedelji, naročito u prvoj polovini nedelje, to nekako može da bude malo problematično. Uspeh blizancima koji sarađuju sa strancima i inostranstvom tokom ove nedelje i neka im se srećem u tom pravcu. Negde mislim da je to i prošle nedelje bio aspekt koji je bio dominantan za poslovni segment, nastavlja se i u ovoj. Rakovi u znaku podznaku da vode računa o grlu ili o vratnom delu kičme kada je u pitanju zdravstveni segment, emotivni deo, mogućnost da uđu opet i oni u nekakvu malo tajnu, izazovnu vezu, da je to neko mlađi, neko fizički interesantan njima. Tako, mislim da će tu neke stvari faliti, bar kada je u pitanju ova nedelja. Za sada to nije loše shodno nekim njihovim trenutnim ambicijama. Zauzeti rakovi u znaku podznaku prave nekakve dalje planove ili bar pokušavaju, bave se nekakvim nekretninama ili idejama za pokretanje nekog privatnog posla, sve u svemu to nije loše. Poslovni segment ide kroz aspekt pomoći prijatelja ili žena i to će im nešto biti dragoceno. Biće malo nervoze u drugoj polovini nedelje, naročito četvrtak i petak, dosta posla i kao da će se ovde pokrenuti neki dugovi, neki krediti, nešto će razmišljati prosto u tom pravcu, da li da zatvaraju te priče ili da pokreću te priče. Lavovi u znaku podznaku mogu da imaju problem sa respiratornim organima u ovoj nedelji. Emotivni segment za slobodne lavove. Pojavljivaće se neko u drugoj polovini nedelje, naročito tokom vikenda, međutim, meni ovo ne liči na neku, da kažem, adekvatnu vezu koja njima treba u ovom trenutku. Možda da vrate malo veru u sebe, recimo tako, ali sve o svemu tek neki dobri aspekti slede za njih, tako da je ovo nedelja u kojoj ne bi trebalo nešto previše da se nadaju i da se pokreću. Kod zauzetih lavova pun je mesec u njihovom polju odnosa, tako da će svakako odnosi u drugoj polovini nedelje da se na neki način transformišu, menjaju, da li na bolje ili na gore zavisi od samih horoskopa, ali postoji neka tendencija, pun mesec je uvek negde preemotivnost, pa sklonost ka nekakvom sitničarenju u odnosu i negde da povedu računa o tome. Poslovni segment za lavove u znaku podznaku žele više samostalnosti u okviru posla, ja bih rekao da će i dobiti u drugoj polovini nedelje, nešto će se u tom pravcu rešavati, razrešavati ili pokretati direktno ili indirektno. Ako imaju neke sudske sporove, dobra je nedelja za završetke i da to opet naravno bude njima u korist i bit će tu malo nekih pojačanih neplaniranih troškova u ovoj nedelji ili sve u svemu dobra nedelja za njih. Device u znaku podznaku pod ovim aspektom punog meseca odradit će ih malo na psihu, malo potreba da se povuku, ali to će trajati samo sreda i četvrtak, ostatak nedelje će prosto biti negdje bolji nego što očekuju. Zaljubljivanje za slobodne device, naročito petak, subota, nedelja i to će biti možda čak i sa osobom koja ili često u pokretu ili vezana za neko drugo mesto. Zauzete device skupljaju nešto društvo, nešto bi da slave, da pokreću neku pozitivnu energiju, da tako kažem, poslovni segment. E sad, ovaj Uran je krenuo direktno i sve ono što je nekako stajalo od kraja avgusta još prošle godine se pokreće u tom poslovnom segmentu kod njih, tako da imaju razloga da se raduju, neki stari poslovi mogu da se pokreću, neke novine kroz poslove mogu da se pokreću, znači nešto što se čekalo već izvesnih, pa to 6-7 meseci, nekako će doći sada na dnevni red ili stižu neki novci ili neki poslovi za njih, nešto što je svakako zasluženo obzirom da je aspekt ovog punog meseca nešto na čemu se radilo. Vage u znaku podznaku su dobro u zdravstvenom segmentu,
segmentu, emotivni segment kod slobodnih, kao da će im se pojaviti neko iz prošlosti, da će neko vaskrsnuti bukvalno tako, neko ko je ozbiljniji i mislim da će se onako dobro zamisliti kada je u pitanju taj odnos. Mogućnost za zajednički put kod, ili planiranje zajedničkog puta kod zauzetih vaga u znaku podznaku, poslovni segment je malo izazovan kad je u pitanju pokretanje privatnog posla i samostalnost. Osamostaljenje, negde će biti tu izvesnih bilo čekanja, bilo ograničenja u ovoj nedelji, tako da nekako malo oprezno u tom pravcu. Dobro je udruživanje sa prijateljima, poznatim ljudima u poslovnom segmentu i to može da im se isplati. Škorpioni u znaku podznaku mogu da imaju problem bilo sa proširenim venama u nogama, bilo sa kolenima, to im je negde slaba tačka u ovoj nedelji, emotivni segment kao da će osvojiti nekoga koga žele, nekoga kojim je poznat. Taj aspekt sličan su imali predno tri nedelje. Zauzete škorpioni imaju mogućnost da skupljaju društvo, da odu na neki kraći put. Poslovni segment imaju povoljnih mogućnosti za napredovanje, za nekakve poslovne promene, ali u pravcu nečega što je ili poznato ili na neki način planirano. Mogućnost da nešto nasleđuju, nešto grade, nešto što opet kao da postoji neka osnova, da tako kažem, i malo više troškova kada je u pitanju ova nedelja, koji će ih na neki način iznenaditi. Strelčevi u znaku podznaku da vode računa o parnim organima. U emotivnom segmentu slobodni strelčevi pojavit će im se neko ko je mlađi, neko ko je fizički lep, da tako kažem, ali nekako zatvoren, pa će imati problem da naprave taj kontakt, da izgrade taj odnos, bar kada je u pitanju ova nedelja. Zauzeti strelčevi u znaku podznaku planirat će proširenje porodice, partner ili partnerka će biti malo nervozniji, ali sve će to negde u suštini dobro da proće. Poslovni segment, mogućnost da nešto naplate danas ili sutra, bolje okolnosti slede u drugoj polovini nedelje i da vode računa malo kad su u pitanju neki poslovni dogovori, pregovori, strelčevi su znak koji označava malo i uvećanje ili preterivanje, bukvalno tako, pa je to jedna od karakteristika strelčeva. Jačevi u znaku podznaku, malo nepažljivi, sklonost povredama ili prehladama. Emotivni segment za slobodne, odličan da preko posla upoznaju nekog novog. Zauzeti nešto brinu oko jednog člana porodice, ali to će se rešiti do kraja nedelje uz izvesne srećne okolnosti. Poslovni segment biće malo nervoze kroz neku vrstu uniforme, znači kroz mogućnost nekakvih inspekcija, recimo tako. I ovo je nedelja u kojoj bi trebalo da počnu da se oslobađaju nekih starih obrazaca ponašanja. Vodolije u znaku podznaku da vode računa o kardiovaskularnom segmentu, naročito vodolije koji imaju problem sa krvnim pritiskom. Emotivni segment, mogućnost da se pojavi neko mlađi iz prošlosti ili neko ko je vezan za neko drugo mesto, na neki način neko ko je samostalan, isto kao i same vodolije. Što se tiče zauzetih, dominiraće u odnosu na voljenu osobu, znači upravljaće negde ovim odnosom, naročito u drugoj polovini nedelje kreativa u samom odnosu. Poslovni segment, aspekt nekakvog širenja u poslu, samo da vode računa ako posluju sa rođacima ili mlađim ljudima, tu postoji mogućnost izvesnih problema u drugoj polovini nedelje i jako će im biti bitna podrška u poslu partnera, bilo bukvalno partnera ili partnerke, bilo kroz posao poslovnog partnera ili partnerke. Ribe u znaku podznaku da vode računa o hroničnim zdravstvenim problemima, emotivni segment, pojavit će se neko iz prošlosti kao da će nešto da oživi, ali taj neko je previše zahtevan, previše naporan. Ribe imaju potrebu nešto da se žrtvuju, pa će tako i biti u ovoj nedelji sada. Zauzete ribe imaju potrebu da skitaju, tačnije partnera ili partnerku nešto ne drži mesto, pa će se pokretati tokom cele ove nedelje. I na kraju taj poslovni segment kod riba u znaku podznaku. Ovo je nedelja početka nekih dobrih poslovnih promena, dosta obaveza, dosta gužve i ovo su promene i u samom radnom okruženju, ali ja bih rekao da će to da budu povoljne i pozitivne promene za ribe u znaku podznaku.